Dvojica mlađih pacijenata preminula su u urgentnom centru u Beogradu u proteklih godinu dana od komplikacija nakon operacije smanjenja želuca u Turskoj. Tim operacijama ne opada popularnost, u izvesnom smislu je čak i potražnja jer su ih promovisale i poznate ličnosti. Ko su kandidati za operaciju smanjenja želuca, kako i zašto dolazi do komplikacija kod pacijenata u postoperativnom oporavku? Imamo još pitanja za doktora Dejana Veličkovića, specijalistu opšte hirurgije. Dobar dan i dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan vama i vašim gledaocima. Ajde da počnemo od toga. Ja bih rekao da se prosto stiče se utisak ne da se traži brzo rešenje, nego da se traži rešenje koje je brzo vidljivo. Da, pa delimično ste u pravu, ali moje iskustvo, odnosno iskustvo naše ekipe sa Prve hirurške klinike iz Kliničkog centra Srbije govori da pacijenti dolaze kod nas kao poslednja opcija. Dakle, kada su probali sve poznate konzervativne metode, da li je to bio gastrični balon ili su bili određeni medikamenti, bezbroj dijeta. Dakle, uglavnom ljudi dolaze kod nas kada su bespomoćni, kada više ne mogu sami da se bore sa tim na konzervativan način, kada im je gojaznost već ugrozila značajno zdravlje, kada uglavnom imaju propratne bolesti koje se vezuju za gojaznost, a najpoznatije su povišen krvni pritisak, šećerna bolest, imaju probleme sa zglobovima, imaju probleme sa spavanjem, takozvanu sleep apneju. Dakle, uglavnom dolaze pacijenti koji više ne mogu da se bore sami, ne mogu više da izdrže ogromne kilograme koje nose. Koliko je opasan sam zahvat? Pazite, morbiditet, odnosno komplikacije koje mogu da se jave nakon te operacije, zavise od mnogo faktora. Prvo, naravno, nije svaki pacijent isti. Dakle, nije isto da li operišete nekog pacijenta koji ima 220 kg ili 240 i koji ima niz propratnih bolesti ili operišete nekog pacijenta koji je mlađi, koji nema baš toliko ugroženo zdravlje. Ali generalno, velike studije iz sveta kažu da je smrtnost na, da kažemo, ogromnim brojevima 1 na 1000. Dakle, 1 od 1000 pacijenata će doživjeti smrtni ishod i to najčešće od komplikacija koje nisu posljedica grešaka u samom hiruškom radu, već tromboembolijske komplikacije, dakle tromboza vena, da li vena nogu ili nekih vena u trbuhu, sa svim posljedičnim komplikacijama i tako dalje. Naravno, mogu i komplikacije hiruškog rada, ta šavna linija na želucu može da se otvori, ako želudac nije kreiran adekvatno, može da budu neka krvarenja i tako dalje, ali smrtnost je 1 na 1000, ali moram da napomenem da je ta operacija jako, jako bezbedna i da bi smrtnost tih pacijenata bila vrlo slična tome da rade bilo koju operaciju u trbuhu. Znači, ako čovjek od 200 kg operiše, recimo, slepo crevo, njegov rizik će biti značajno veći nego kad operiše neki pacijent normalne telesne mase. Drugim rečima, statistika je, kada su gojazni ljudi u pitanju, neumoljiva, u smislu da je 1 naprema 1000, bez obzira šta se radi o ovom. Pa, 1 naprema 1000, pazite, vrlo su retke hiruške intervencije ako uopšte postoje da je rizik nula. I to ljudi moraju da shvate da ne bude takmičenje između raznih bolnica, da ta operacija može da se radi sa nula komplikacija. Nemoguće da se radi sa nula komplikacija. Svakom ako radi dovoljno veliki broj tih intervencija će se neka komplikacija desiti, ali je mnogo važno da hirurg koji to radi ume da zbrine komplikaciju da pacijent ne bi doživeo, nažalost, najgori ishod. Šta podrazumeva ta operacija? Malo pre ste spomenuli rez vrlo konkretno, šavni rez. Da, pa pazite, tu mi uglavnom govorimo o toj jednoj operaciji koja je, da kažem, najpopularnija. Ta barijatrijski opus tih operacija za mršavljenje je nekoliko operacija. Jedna od tih je to smanjenje želuca, postoje druge operacije kao što su gastrični bajpas i tako dalje. Ova konkretna operacija smanjenja želuca podrazumeva da se od želuca koji je, da kažemo, kruškolikog oblika, tim nekim hiruškim instrumentima, potrošnim materijalom koji koristimo, napravi želudac banana oblika ili oblika rukava, otud naziv sliv gastrektomija. I kad kažem šavna linija, ja mislim na tu liniju unutra, dakle, a inače pacijent na sebi ima zapravo 5 malih rezića od po 10 mm, operacija se radi minimalno invazivno, laparoskopski, dakle, nema jako vidljivih posljedica operacije na trbuhu, ali to što nema na trbušnom zidu ne znači da unutra nije ozbiljna operacija, dakle, unutra je jako veliki
velika šavna linija na želucu kojom mi smanjujemo kapacitet želuca i ona ima neko hormonsko dejstvo da pacijenti efikasnije smršaju i principijalno jako je efikasno u mršavljenju. Razumeo sam vas i prvi put kada ste rekli da ste zapravo krajnja instanca za nekoga koji ima ozbiljan zdravstveni problem. Međutim, priznaćete vi da se vrlo često dešava da se javne ličnosti koje su podvrgnu toj vrsti operacije hirurškog zahvata zapravo, ne mogu da kažem da se hvale sa tim, ali taj efekat brzog mršavljenja koji se postiže smanjenjem želuca deluje kao nešto što je preporuka da se tako nešto uradi. Ko je zapravo, kome se preporučuje ta operacija? Za koga je namenjena ta operacija? Pa da vam kažem, naše iskustvo ponovo govori, ljudi se generalno boje operacije i ne bi se složio, niko lako ne ide na operaciju samo zato što je gojazan. Gotovo sam siguran da niko neće ni da ode na operaciju ako je neka javna ličnost uradila. Pazite, tu se radi o vašem zdravlju. Drugo, postoji dosta i dalje smo mi zemlja gde je ta operacija dosta stigmatizowana. Možemo da kažemo da je s jedne strane moda, ali će većina ljudi iz vaše okoline, iz porodice, iz poznanika, prijatelja, da vas osuđuje ako ste rešili da to uradite. Neće vas podržati. To je moje iskustvo govori. I pacijentima treba jedan vremenski period koji se meri mesecima da donesu odluku u glavi da trebaju da se operišu. Dakle, jasno je, pošto mi na prvoj hiruškoj, gde ja radim u Centru za hirurgiju jednjak, uglavnom operišemo ljude sa karcinomima, pa je tu odluka pacijenta jasna i nedvosmislena. Dakle, nemate mnogo izbora. A ovo kad imate izbora, uvek će vas ljudi nagovarati da to ne radite. Tako da ne bi ja to rekao da je to sada kao neke plastične operacije iz domena plastične hirurgije, da je trend. Čekajte, ali onda imamo situaciju gde se zapravo ljudi, uslovno rečeno, razumećete me kada budem rekao, tuku za mesto u avionu da odu u Tursku da urade tu operaciju. Ali pazite, to je posledica jedne druge stvari, a to je posledica ogromnog broja gojazni. Razumete? Znači, mi imamo praktično epidemiju gojaznosti, imamo sve više gojaznih ljudi i sad ću malo digresija na temu. Ako odete u bilo koji restoran, da kažemo, brze hrane, neću da ih pominjem sad da ne bi reklamirali, em što imate gužvu u tim restoranima, em što imate 50 ljudi, sam ja bio svedok 1. januara ove godine, 50 ljudi iz dostave koji čekaju da odnesu hranu ljudima koji čekaju kod kuće da bi nešto pojeli, to je uglavnom brza hrana. Dakle, mi imamo epidemiju gojaznih, ima mnogo gojaznih, pa nam se zato možda čini da je to trend i da ogroman broj ljudi to radi. Verujte mi, dakle, ne rade to ljudi uglavnom zbog mode, uglavnom rade zato što su ugroženi, mnogo ih ima, pa onda se mnogo i vidi. Zašto se ide u Tursku? Vrlo konkretno, sad Turska je postala kao neka vrsta Meke kada su, ajde da kažemo, ne samo hiruški zahvati, ali i intervencije u pitanju. Da, pa to nije samo barijatrija, Turska je postala Meka i za druge, naročito za plastičnu hirurgiju, sada koliko čujem i za ortopediju i tako dalje. Čini se da čak i preuzimaju primat koji smo mi tradicionalno, ajde tako da kažem, imali kada je Evropa u pitanju. Pa da se mi ne lažemo, glavni kriterijum je cena. Razumete, kada birate ko će da vas operiše ili ko će neko da vam nešto radi sa vašim telom, naravno, većini ljudi je primarni izbor da se raspitaju ko ih operiše, kakvo iskustvo ta ima, odnosno kvalitet neke usluge. Nažalost, da kažem, najvećem broju ljudi jeste cena. I ja tu molim pacijente da ne mogu da nasedaju, pazite, lekare koji se, odnosno da bude osnovni kriterijum da je ta operacija jeftinija. U Turskoj jeste jeftinija, nije malo jeftinija, nego je mnogo jeftinija, ne samo jeftinija nego operacija u Srbiji, mnogo, mnogo više jeftinija nego operacija u Zapadnoj Evropi, ako pogledate u Austriji, u Italiji, u Nemačkoj i tako dalje. Dakle, mnogo jeftinija, meni nije jasno na koji način je tolika razlika u ceni, dakle, to je skoro duplo razlika u ceni i pošto znam otprilike koja je cena koštanja materijala koji mi koristimo, a uglavnom koristimo najkvalitetnije firme koje se bave tim materijalima, nije mi jasno kako se postiže ta cena. Tu se prave paketi, ljude odvode agencije iz Srbije. Dakle, pazite, vi izađete iz Srbije gde vas vodi neka agencija, gde ne rade stručni ljudi, nego se reklamiraju uglavnom po društvenim mrežama. Preplavljene su društvene mreže reklamama za Tursku. Znači, vode vas agencije u Tursku. Najčešće i ne znate ni ko vas operiše tamo, ni gde se operišete, ali, nažalost, živimo tu gde živimo i cena je... Ja uvek kažem pacijentima da razumete, ne kupujete vi majicu ili jaknu, pa ako ne valja, kupit ćete drugu.
A dobro, radi se o vašem zdravlju. Na kraju krajeva rekli ste dobru statistiku koja će svakoga naterati da u buduće stavi prst na čelo, to je 1 na 1000. Ne znate da li ćete biti da 1 u 1000. Tu je još važnije, pazite, Turska je ozbiljna zemlja, ogromna zemlja, da ima fantastični kiruz. Ne ulazimo u to, nego samo prosto kažem da je statistika takva da ne sumnjam u kvalitet njihovih. Ne, to naravno da ne sumnjam, nego teo sam da vam kažem, znači ozbiljna zemlja, velika zemlja, ima ozbiljnih bolnica i kad vi pogledate cenu operacije u tim ozbiljnim bolnicama, ona je ista kao ovde. Onda vam i to nešto govori, znači pogledajte, da ne pominjem velike turske sisteme, da imate ozbiljne doktore, ozbiljne profesore, tamo operacija nije tako jeftina. Istina. Ajte za kraj samo da mi kažete, šta kad se vrati? Kilaže se evidentno da bez obzira što ste uradili neki hirurški zahvat, morate da vodite računa u buduće o tome kako... Apsolutno, super ste mi postavili to pitanje. Ja mislim da je dužnost svakog bariatrijskog hirurga koji se bavi lečenjem gojaznih da pacijentima objasni da to nije trajno rešenje. Dakle, kad uradite tu operaciju, naravno svi će proći taj period mršavljanja i gotovo svi, skoro 100% će smršati. Ali da li će to biti doživotno mršavi i fit? Neće. Posle te operacije, konkretno smanjenja želuca, nekih 30 do 35% ljudi će posle perioda 3-4 godine da vrati određen broj kilograma. Što nam govori da gojaznost nije tako jednostavna bolest kako laici misle i kako uglavnom savjetuju poznanicima probuši i kašiku i to savete koje najčešće čujem. Znači, to uopšte nije tako jednostavno. Dakle, gojaznost je multifaktorijalna bolest, ima mnogo veze sa genetikom, sa psihičkim stanjem, raznim, recimo, anksioznošću, depresijom i tako dalje. Ako vi ne izlečite te faktore u tom periodu, ako ne potražite stručnu pomoć psihoterapeuta, psihijatara, svoje porodice, 30 do 35% ljudi će ponovo krenuti sa gojenjem. Na sreću, najveći broj se nikada neće vratiti na početnu kilažu, ali imaće opet problem sa gojaznošću koji će možda zahtevati novu operaciju.